hoćeš da vidi put od gospinih kola. Da nam kažeš što neko ćeš pomogno se no. Sada sam se jebu izvrno već. Molim? Da se se jebu izvrno. Znači samo zadnjom, ko na biciklu. Znači kako počeš, znači kako samo to ziraš. Znao on to, šta ćeš ga ti učit? Isto da ovo ne zna. Nekad nisu očlovi drugi. Vidjeli nazad nije ovo. Otišu li, šta te nega ti su očlovi? Nećemo teći. Zaklali smo i bacili smo i tamo u dupu i sad ćemo i tebe i gotovo je. Oteli i motore i da se vozamo ko ljudi. Evo Zeta! Ajde Zete! Koga imaju već to Zeta? Da im osvitla obraz.